CST ili PST je najdivniji program koji trenutno ima u našoj zemlji. Njegova istorija je prilično kratka i veoma značajna. Mi smo se veoma edukovali od 2009. godine, dobili smo najbolje moguće skale za procenu dece. Veoma smo se skoncentrisali na procenu i dijagnostiku dece, veoma smo se skoncentrisali na rane intervencije, u smislu da pratili smo svetske trendove. Međutim, uvek ono čuveno pitanje kada vam dođu deca i roditelji, vi pitate i roditelja kako ste vi, šta se sa vama dešava, zapravo smo primetili da nam nedostaju neke veštine kako da na pravi i sistematični način pomognemo tim roditeljima. Kažem, za mene je ovo jedan od najznačajnijih treninga i to je jedna od prvih onih situacija kada sam doživela da roditelji kažu jao, pa ja sad imam neku veštinu u rukama i sada nešto više znam što bih mogao da uradim sa svojim detetom. I ta ozarena lica koja sam ja imala prilike da vidim, pošto sam bila učesnica tog prvog treninga kada su obučavani moderatori, nikada neću zaboraviti taj jedan osmeh olakšanja kada vi posle samo tih nekih, da kažem, to je samo 9 sesija, uspete roditelju da objasnite neke osnovne veštine kako da pristupi svom detetu. Roditelj je uspešniji u razrešavanju i savladavanju različitih izazova kao i sopstvenih očekivanja. Razvija veštine kojima mnogo bolje prati, prihvata i razume svoje dete. Roditelj osmišljava ciljeve i uz podršku facilitatora uvežbava primenu strategija kroz zadatke i vežbe koje sprovodi između sesija sa svojim detetom, tako što ga uključuju u svakodnevne aktivnosti, pomaže mu da razvije bolje razumevanje stvari oko sebe, zatim mu pomaže svom detetu kako da komunicira i da se adaptira na rutine svakodnevne aktivnosti, da proširi svoje iskustva i unapredi igru. Roditelj se osnažuje sopstvenim uspehom koji ostvaruje zajedno sa svojim detetom. CST program omogućava da se već nakon nekoliko nedelja od treninga uvidi napredak kod deteta, što posebno raduje i osnažuje roditelja i da je i on u tome afirmisan ili u tome uspeo. Ono što je posebno važno je da se roditelj osamostaljuje, da može samostalno u perspektivi da formira i kreira ciljeve za svoje dete i da primenjuje različite strategije koje je naučio na CST programu za naredni i napredni korak svoga deteta. Nekada se dešava da izostaju očekivana poboljšanja u razvoju deteta upravo zbog toga što su pružaoci usluga fokusirani na pružanje intervencije samo detetu, pritom zanemarujući važnu ulogu roditelja u tom procesu. Mi svi znamo da su roditelji ti koji provode najviše vremena sa svojim detetom i da oni mogu da unesu značajne promene u njihovom rastu i razvoju. CST program upravo to, pruža roditeljima šansu da steknu neophodne veštine koje su im potrebne kako bi mogli na adekvatan način da podrže rast i razvoj svog deteta. Jedna mama na ovom treningu nam je rekla: ne mogu da verujem koliko vremena smo proveli u odvođenju deteta kod različitih stručnjaka, na različite intervencije i tom prilikom sve vreme sam mislila da ja nisam dovoljno kompetentna da znam i da umem da pomognem svom detetu. A na CST treningu sam naučila da zapravo dovoljno je da samo dete povedem sa sobom u prodavnicu ili da mu kažem da raspremimo zajedno namirnice iz prodavnice i da na taj način mogu da pomognem svom detetu da uči i da razvija sposobnosti komunikacije. I to je zapravo što ovaj program nudi roditeljima. Nudi im priliku da povrate samopouzdanje i poverenje u vlastite snage i sposobnosti, da su oni ti koji imaju moć da pomognu svom detetu i da pozitivno utiču na njegov razvoj. CST program uključuje roditelje ne da budu terapeuti, već da žive svakodnevni život sa svojim detetom, da imenuju i pokazuju stvari i aktivnosti, gledaju i slušaju prateći svoje dete i nauče koji sve nivoji podrške postoje. Deca najbolje uče kada su uključena sa roditeljem u ponavljajućim svakodnevnim aktivnostima u svom prirodnom okruženju. CST program ujedno je visoko posvećen roditeljima i šalje im jasnu poruku koliko je važno da brinu i sami o sebi. Radujemo se svim budućim grupama roditelja koji će biti uključeni u CST program, kao i napredovanju dece, ali i porodici u celini.
drugačiji u smislu što je dosta prihvatljiviji za nas roditelje. Defektolozi imaju svoj način na koji rade sa decom, oni imaju svoj program i to. Ja sam ranije pokušavala recimo da izimitiram nešto što oni to rade, ne bi li kao pomogla. Međutim, na ovom programu sam videla da neke proste, osnovne, kućevne stvari mogu da budu neka naša zajednička aktivnost, zajednička rutina, gde možemo da delimo našu pažnju, naše, društvo, da kažem. Neke stvari, prosto nisam imala ideju ranije šta bi mogla ja to da radim kod kuće sa njom. Eto, to su neke stvari koje su za mene bile otkriće. Ovo je zaista prvi put i kako da kažem, prosto nisam ni... Pitala sam u nekim drugim institucijama da li postoje neki slični prosto programi za nas roditelje, znači ne programi koji će raditi isključivo sa decom, nego prosto nas nekako da osnaže, da možemo da radimo sa svojim decom. Prosto na drugim mestima nisam naišla ni na dovoljno sluha da shvate šta hoću, ali prosto ne znam, mislim da čak ovakvi programi ne postoje na nekom drugom mestu. Prvu stvar koju sam, odnosno prva ključna poruka ili prvi savet koji smo dobili u okviru CST programa je da mi kao roditelji nigde nismo pogrešili ili kako da kažem, da nismo krivi za stanje u kome se naše dete nalazi. Jer prosto verujem da se svi kao roditelji negde preispitujemo da li smo možda mi negde napravili neku grešku, neki propust. I vidim da je to nešto što sa nekim majkama s kojima sam pričala, da je to prva stvar koju prosto nekako roditelji krive sebe da su oni negde načinili neki propust, jer zaista škola za roditeljstvo ne postoji i verujte da mi ovaj CST program pružio tu neku, kako da kažem, sigurnost u ophođenju i prosto u svakodnevnim rutinama sa mojim detetom. Kod sebe sam primetila to što sam sigurnija. Prosto sam nekako sigurnija, prvo i osnovno stvari da sebe nekako smirim, da sebe kanališem, da ne reagujem na svaki njegov plač, na svaku njegovu histeriju. Dosta nam je program pomogao, određeni deo programa se odnosio na to da vodimo računa o sebi kao roditelji, prosto kao lica koja vode računa o tom detetu, jer prosto ako nama nije dobro, neće biti dobro ni detetu. A s druge strane, uspela sam, program me naučio da prepoznam, kako da vam to objasnim, prosto da predupredim možda ta neka negativna ponašanja i da naučim da izlazim na kraj sa tim. Mi smo, poštujući relativno strogu metodologiju, pokušavali da utvrdimo na koje to karakteristike dece sa neurorazvojnim poremećajima program najviše utiče, odnosno gde su najveći postignuti efekti. Uočili smo da postoje dve velike oblasti dobre efikasnosti ovog programa. Prva je oblast komunikacije, i to kako verbalne, tako i neverbalne, a druga oblast je zdravlje i ponašanje. To su itemi koji se odnose na samoposluživanje, toaletni trening, određeno prikladno ponašanje, smanjivanje anksioznosti, smanjivanje depresivnih reakcija, smanjivanje agresije i autoagresije koje, iako nisu obavezni dijagnostički kriterijumi za većinu neurorazvojnih poremećaja, ipak se češće javljaju nego u opštoj populaciji. U te dve velike oblasti su postignuti najveći efekti. Možda je važno naglasiti da je implementacija programa nekako se vremenski podudarila sa pojavom pandemije, što je i uticalo na neophodnost da se bar deo programa sprovede i online. Šta se pokazalo u našem istraživanju? Da praktično nema razlike u efikasnosti programa između uživo implementacije i implementacije online.
Sam program se sprovodio kroz 9 različitih sesija obuke i 3 kućne posete. Za nas je ovo vrlo važna informacija zato što i istraživanja u svetu, a i naša iskustva, pokazuju da porodice koje žive u ruralnim oblastima, koje žive van gradskih, po pravilu univerzitetskih centara, nemaju dovoljno prilika da učestvuju u ovakvoj vrsti obuke i za njih su obuke u online modu praktično prilika izbora, odnosno mogućnost da se uključe u ovakve programe zasnovane na dokazima koje bi im možda u nekim drugim okolnostima bile onemogućene ili bar teško izvodljive. Tokom COVID-a ovaj program je bio dragocen za sve one porodice koje su do tada ostale bez uobičajenih sistema podrške za svoje dete. U Srbiji ovaj program nastavlja da se sprovodi online za sve one porodice u onim gradovima gde nema podrške gde nije obezbeđena adekvatna podrška za dete, kao i u ruralnim sredinama gde je ovaj trening jedini način da roditelji obezbede adekvatnu intervenciju za svoje dete.